Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas ću vam pokazati najbolji recept za gulaš. Idemo! Prvo što ćemo uraditi, juneće meso od buta, ovdje ima 500 grama i seći ćemo na kocke. Nemojte previše sitne kocke jer će se meso kuvanjem smanjiti. Sad ćemo iseći junetinu. Evo, otprilike ove veličine neka budu kocke. Tako ćemo sad iseći svu junetinu. Kada smo iseckali meso, sada ćemo iseći 4 krupnije glavice crnog luka i seći ćemo ih što sitnije. Evo, kada smo ovako sitno iseckali luk, da znate da ide koliko grama mesa, a toliko ide i luka, to je ta srazmera kada pravimo gulaš. Sad u jednu dublju šerpu sipat ćemo 150 ml ulja i stavit ćemo ovaj luk da se prži. Ovako ćemo dinstati luk dok ne omekša i dok ne požuti i dok ne krene da vam se lepi za dno šerpe, tada je luk gotov. Znači, s vremena na vreme ga ovako mešajte i nemojte na jakoj temperaturi da ga pršite. Dok se luk prži, za to vreme ja ću 2 šargarepe, 100 grama celera i 3 čena belog luka izrendati na krupnije rende, a beli luk ću iseckati sitno. Kad sam izrendala 2 šargarepe, sad ćemo izrendati 100 grama celera. I sada nam je ostalo još da iseckamo sitno 3 čena belog luka. Povrće smo iseckali, luk je propržen, vidite kako je dobio lepu žutu boju i već kad krene da se lepi za dno šerpe, gotov je. Sada moment kada dodajemo meso. Meso zajedno sve promešamo i ostavimo tako da se dinsta 10 minuta. Nećemo dodavati više ulja jer će meso pustiti samu svoju tečnost. I sad ćemo ga tako jedno 10 minuta dinstati. Evo, posle 10 minuta dinstanja luka i mesa dodajemo rendani celer, dodajemo rendanu šargarepu i beli luk i to ćemo sad sve zajedno promešati i to ćemo jedno 2 minuta dinstati da se lepo sve ukusi zajedno spoje i mešate ovako sad jedno 2-3 minuta da omekša i malo celer i šargarepa. Evo, kad je prošlo jedno 2 minuta, kad se sve lepo zajedno dinstalo, sada dodajemo začine. Dodajemo 2 supene kašike slatke crvene mlevene paprike. Nju ću prvo zajedno propržiti sa mesom. Propržite jedno 20 sekundi, pazite da vam ne izgori, jer će paprika pustiti svoj fantastičan ukus. Da se sve to lepo ovako sad sjedini. Kad smo to promešali, dodajemo dalje jednu supenu kašiku začina C ili vegete, obavezno 2 lovorova lista, malo bibera, nemojte puno, i dodat ćemo 200 ml pasiranog paradajza. To ćemo sada promešati. Se lepo to sve sjedini. Temperatura je smanjena, znači na srednjoj temperaturi sve ovo radimo i kuvamo i sada nalivamo sa vodom. Dodat ću litar vode, taman toliko koliko treba da prekrije meso i povrće i ostavljamo sada da se to sve lepo krčka jedno dobrih sat vremena.
I evo, posle pola sata kuvanja, da vam pokažem kako izgleda naš gulaš. Polako, fino se krčka. Znači, treba ga kuvati duže, sat vremena i više, sve zavisi do mesa i da meso bude onako fino, mekano, kada jedemo da se prosto topi u ustima. Na kraju ćemo doterati i ukus da vidimo da li treba još malo soli i sada nastavljamo dalje da se krčka dok meso fino ne omekša. I evo, posle sat vremena kuvanja, naš gulaš je gotov. Vidite kako se lepo ukuvao i kako je finu gustinu dobio. Začinite ga uvek pri kraju da vidite da doterate ukus, da li treba još soli i sada možemo da poslužimo naše jelo. Evo, sad ćemo naš gulaš servirati. Ja ću kao prilog staviti krompir pire. Vi možete kuvani pirinač ili testeninu, šta volite. Sad ćemo dodati ovaj predivni gulaš. Videli ste kako se veoma brzo i lagano priprema, a preukusno je. Predivno miriše, preukusan, fantastičan starinski obrok. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar i obavezno probajte da napravite ovaj predivni goveđi gulaš. Prijatno!